Pevačica Mina Kostić predstavila je svog novog izabranika Nikolu javnosti, pa smo je pitali šta najviše voli kod njega. Dobar i kulturan, dovoljno. Naš razgovor iza kamere slušale su njene kolege i dobacivali da u novoj godini očekuju Mininu svadbu. A kako je pevačica reagovala na to, pogledajte u nastavku. Pa dobro, prvo ćemo Jovana. Prvo ide Jovana, pa ćemo da vidimo redu. Kostićeva nam je ispričala da su joj se u 2022. godini desile i lepe i ružne stvari, ali da će tu godinu pamtiti po ljubavi sa Nikolom. Bilo je naravno i manje lepših stvari, ali meni je definitivno obeležilo poznanstvo sa njim i nešto što se nadam da će ostati ovako za ceo život, ja se bar nadam. A što se tiče poslovne strane, da, radila sam i zadovoljna sam kako to sve teče. I naravno nova pesma koju je Saša Matić uradio, Saško Nikolić aranžman, i evo sad mi je u cilju da to ispromovišem, spot ćemo raditi i to je to. Generalno, hvala Bogu, dobro smo, to je najbitnije da smo zdravo, a sve ostalo će doći. Bila je transparentna kao i obično, te priznala da nema mesta za dekoraciju i jelku, ani vremena da okiti kuću. Ne, nemamo kad, evo, sutra ćemo, dogovorili smo se. Pa ne, nemam kad, a ne mogu ni da ja nađem, ne mogu da dođem do nje. Od stvari, verovali ili ne. Ali bit će. Kako tvrdi, nije nikada pisala Deda Mrazu, ali da su joj se uglavnom sve želje ostvarile. Pa nisam pisala Deda Mrazu pisma, nešto. Šta ja znam, moje djetinjstvo je bilo lepo i onako veselo, bila sam srećna, ali ja sam voljela da pevam i to sam uvek i radila. I sve što sam poželjela, ja sam uvek ostvarila. Sve što zamislim, to i dobijem. Da. Također, kaže da sve što poželi uvek i ostvari, pa nas je zanimalo da li to znači da je prošle godine u ponoć zamislila da joj se dogodi velika ljubav. Ne, to je bila posebna želja, posebna molitva, tačnije. I kad sam ja rešila da ja dižem ruke od svega i da prepuštam Bogu sve, da on odluči šta će da bude i kako će da bude, eto, desilo se.